Na član 3. amandman su zajedno podneli poslanici dr Bojić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović. Izvolite. Član 3. je, da bi se uopšte znalo o čemu govorimo, član u kome su izrazi upotrebljeni u ovom zakonu, odnosno značenje tih izraza. Mi u principu mislimo da su ovakvi članovi potpuno nepotrebni i da opterećuju tekst zakona, ali to sada nije tema. Tema je ono što je u ovom članu 3. stav 1. tačka 35. objašnjeno da je šta je to centar za BMPO, kažete, je zdravstvena ustanova ili privatna praksa koja obavlja delatnosti BMPO, osim delatnosti banke reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona. Mi u Srpskoj radikalnoj stranci mislimo da ovde treba intervenisati, mi smo intervenisali amandmanom tako što smo ovaj deo osim delatnosti banke reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona brisali iz ovog člana, odnosno ove tačke člana 3. I obrazložili smo prilično detaljno zbog čega mislimo da to treba da se briše. Delatnost banke reproduktivnih ćelija treba da se odobri, po našem mišljenju, svim centrima koji su i u smislu opreme i u kadrovskom smislu opremljeni za ovu vrstu posla. Mi smo u načelnoj raspravi rekli da je ovaj zakon veoma značajan i da mi smo imali i u načelnoj raspravi svoje primedbe i rekli smo da bi zakon mogao biti dobar ukoliko bi se prihvatile neke naše sugestije i primedbe koje smo kroz amandmane izneli. Ovo je veoma praktično, veoma konkretno i ako jednog dana bude primenjivan ovaj zakon, to naravno posebno naglašavam zato što su uglavnom poslednjih godina doneti mnogi zakoni koji su zapravo bili neprimenjivi, jer se najpre donese zakon, a tek se onda pokušavaju stvoriti uslovi za njegovu primenu. Dakle, ako se nekada počne primenjivati ovaj zakon, onda ćemo se sretati sa ozbiljnim problemima. Bilo šta da je u pitanju, koncentrisati samo na jedno određeno mesto stvara monopol, pa makar to bila i ova delatnost koja se predviđa zakonom o biomedicinski potpomognutoj oplodnji. S jedne strane. S druge strane, zašto bismo mi to koncentrisali u jedan centar i pravili, ne znam, troškove ljudima da dolaze iz cele Srbije u samo taj jedan centar koji bi, eto, vi možda ili neko drugi opremili i vrlo savremenom opremom i tu skoncentrisali sve stručnjake i tako dalje. I kad god je u pitanju monopol, ma šta da je u pitanju, sami znate da to dovodi i do eventualnih malverzacija, zloupotreba i tako dalje. Dakle, i ako želimo da Srbiju razvijamo celu, a to se deklarativno zalažete, onda zašto ne bi mnogi medicinski centri u Srbiji bili opremljeni da mogu da se bave ovim poslom. Dakle, ovaj amandman koji smo podneli i dalje mislimo da treba da prihvatite, da ga ne doživite kao nekakav političko obraćanje, jer ovo je zaista nešto vrlo praktično i u svim oblastima društvenim se pokazalo da nije dobro kada se nešto koncentriše samo na jednom mestu. I evo, ministre, još jednom razmislite i ajde da ovaj monopol razbijemo, prihvatite ovaj amandman. Uostalom, svuda u svetu postoji veliki broj banaka za reproduktivne ćelije i embrione i zato nema razloga da to u Srbiji bude samo na jednom mestu. Vaše obrazloženje, ovo koje ste napisali, koje je napisao neko u službi,
zbog čega ne prihvatate amandman, ništa suštinski nije zapravo napisano. Eto, napisali ste reda radi, ne prihvatamo zato što mi mislimo da treba ovako, a mi smo vrlo konkretno vam rekli zbog čega mislimo da ovo treba da prihvatite i još jedan put vas pozivam da razmislite i da prihvatite ovaj amandman radi poboljšanja teksta zakona. Hvala. Ali molim vas da se razumemo. Znači, vi ovo sve što ste rekli apsolutno nije tačno. Gde ste pročitali da ne može da se otvori centar? Možete ga otvoriti kad ispunite uslove u bilo kom selu, u bilo kom mestu. Jedini razlog zbog koga hoćemo da imamo minimum toga što je neophodno da bi bila bolja uspešnost i veći procenat uspeha kada se radi. Pa smo mi ovde sad regulisali prvi put da mogu i privatne i državne da su u istom rangu, da mogu da otvore gde god ispune ove uslove. Znači nikakvog, ja stvarno nemojte da unosimo zabludu ljudima, gde god može, jedini razlog da bi bila veća uspešnost. Niti se pravi razlika u kom mestu će da bude, u kom centru, da li će da bude državno, da li će da bude privatno. Svako ko ispuni uslove, ovi su koji su probili, nas jedino što interesuje, a to je da bude uspešnost veća. A ovo je garancija da će uspešnost biti veća. I vratit ću se, samo nisam stigao na abortus. Ono što jedino država želi, država želi samo da zna koliko je bilo abortusa, da bi mogla da pravi strategiju i da radi dalje. Zato uvodi i privatnike u sistem, da bi mogli da imaju uvid koliko se čega radi. Vjerice Radeta. A ministre, vi niste u pravu. Dobro čitam, piše Centar za biomedicinski potpomognutu oplodnju je zdravstvena ustanova ili privatna praksa koja obavlja delatnosti BMPO, pa zapeta, pa onda mi hoćemo da brišemo, a vi ste napisali, osim delatnosti banke reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona. Dakle, tu delatnost ste predvideli samo na jednom mestu. I vrlo precizno i konkretno smo napisali amandman i govorili o tome.